dan, deco, i dobrodošli na još jedan čas matematike. Pre nego što krenemo sa radom, hajde malo da ponovimo ono što smo radili juče. Jel može? Ovako, imamo jedan izraz koji kaže 240 podeljeno sa 6 da je jednako 40. Hajde malo da ponovimo kako čitamo ovaj izraz. Čitamo količnik brojeva 246 je 40, jel tako? Da vidimo, prvi broj je, kako nazivamo prvi broj? Nazivamo deljenik. Drugi broj je delilac i rezultat je količnik. To smo juče radili, jel tako? Idemo da se prisetimo jednačine, a to je x podeljeno sa 8 da je jednako 60. Znači, u ovoj jednačini nama je nepoznat deljenik, jel tako? Kako ćemo ga dobiti? Tako što količnik i delilac pomnožimo, jel tako? Pričali smo da je deljenik najveći broj kod deljenja. Kako ćemo rešiti? X jednako 60 puta 8, x jednako 480. Kod jednačina je obavezna provera, znači umesto x-a pišemo 480 podeljeno sa 8 da je jednako 60. Može? Dobro. Imamo ovako primer gde imamo jednu složeniju jednačinu. I imamo jednačinu koja glasi x podeljeno sa 8 plus 23 da je jednako 113. Kada smo radili izrazi i kada smo učili redosled računskih operacija, rekli smo da u izrazu gde postoji deljenje, na primjer, i sabiranje, prvo delimo pa onda sabiramo. Jel tako? Međutim, mi ovde ne možemo prvo da delimo. Zašto ne možemo da delimo? Zato što ne znamo koliko nam je x, jel tako? Znači, u ovoj jednačini nama je sve ovo nepoznato. I ako bi ovo prekrili, mi bi dobili da nam je ovo prvi sabirak, da nam je nepoznat prvi sabirak. Kako ćemo da ga izračunamo? Tako što ćemo od zbira oduzeti poznati sabirak. Znači, dobili smo novu jednačinu koja glasi x podeljeno sa 8 da je jednako 113 minus 23. X podeljeno sa 8 da je jednako 90. Sada nam je jednostavno x jednako 90 puta 8, x jednako 720. Znači, mi smo sada dobili koliko nam je x i umesto x-a u proveri pišemo 720 podeljeno sa 8 plus 23. Sada se vraćamo na početak ove priče. Znači, prvo se deli, a to je 90, pa se onda sabira. 90 plus 23 je jednako 113. Možemo? Vi slobodno ovo možete da zapišete, a idemo dalje. Nešto novo. Sada imamo ovako jednačinu koja glasi 56 podeljeno sa a da je jednako 8. Hajde da se vratimo. 56 je deljenik, a je delilac i 8 je količnik. Znači, danas ćemo raditi jednačine sa nepoznatim deliocem. Kako ćemo izračunati ovo je a? A ćemo izračunati tako što 56 podeljeno sa 8, a je jednako 7. Znači, dobili smo rešenje jednačine. Sada nam ostaje samo da proverimo. 56 podeljeno sa 7 jednako je 8. Da vidimo jednačine sa malo većim brojevima. 192 podeljeno sa x da je jednako 8. X je jednako, kako smo rekli, 192 podeljeno sa 8. Ja sam to izračunala, to je 24. Sada, kako vršimo proveru? Znači, dobili smo da nam je x 24. Kako ćemo vršiti proveru? 192 podeljeno sa 24. Da li smo to radili? Ne, to nismo učili i mi ne možemo ovako da proveravamo. Kako ćemo proveravati? Učili smo da su deljenje i množenje suprotne računske operacije. I radili smo da ćemo nepoznati deljenik da dobijemo tako što pomnožimo količnik i delilac. Tako ćemo i da proveravamo. Znači, umesto x-a napišemo 24 i puta 8 da je jednako 192. Da li vam je ovo jasno? Vidjet ćete dalje u primerima koji slede. Ovo ćete da prepišete u vašu svesku.
Idemo malo da rešavamo jednačine. Prvi primer nam kaže 960 podeljeno sa m da je jednako 8. Ovde nam je prosto, m je jednako 960 podeljeno sa 8, m je 120. Kako ćemo provjeravati? Dobili smo koliko je m, međutim, ako napišemo 960 podeljeno sa 120, mi to nismo radili, nego jednostavno napišemo 120 puta 8 da je jednako 960. Naravno, u starijim razredima vi ćete raditi ovo deljenje, tako da ćete raditi klasičnu proveru, za sada nećemo, pošto to nismo radili. Idemo dalje, sljedeći primer kaže 256 podeljeno sa c da je jednako 8. Kako ćemo izračunati? C je jednako 256 podeljeno sa 8, c nam je jednako 32. Radimo proveru, pošto nam je c 32, znači 32 puta 8 da je jednako 256. I ovo ćete prepisati u vašu svesku. Idemo sada da probamo malo složenije jednačine. Vraćamo se opet na onu priču. Ako u izrazu imamo različite računske operacije, dve ili više, a jedna od njih, na primjer ovde je deljenje i oduzimanje, prvo delimo pa oduzimamo. Međutim, ne možemo da delimo zato što ne znamo koliko je x, pa onda sve ovo 400 podeljeno sa x nam predstavlja umanjenik, zato što je posle znak minus i računska operacija oduzimanje. Broj 76 nam je umanjilac i broj 4 nam je razlika. Kako ćemo znači sada da izračunamo nepoznati umanjenik? Tako što razliku i umanjilac saberemo. Znači dobit ćemo 400 podeljeno sa x da je jednako 76 plus 4. Pišemo 400 podeljeno sa x da je jednako 80 i sad nam je lako da izračunamo 400 podeljeno sa 80 i dobijamo x jednako 5. Kada smo dobili koliko iznosi x, sada umesto x-a pišemo 5 i pratimo redosled računskih operacija. Sada možemo da izračunamo 400 podeljeno sa 5 minus 76. Normalno, prvo radimo deljenje, 400 podeljeno sa 5 je 80, minus 76 da je jednako 4. Znači da smo tačno rešili ovu jednačinu. Ovo ćete takođe prepisati. Idemo na drugu jednačinu gde imamo dve računske operacije takođe, ali ovde imamo deljenje i množenje. Pa smo rekli ako u izrazu imamo deljenje i množenje, da radimo redom, jel tako? Onim redom kako nam je dato u izrazu. Međutim, mi ovde opet ne znamo ovo x i mi opet ne možemo ovo da podelimo. Znači da ovo moramo da pronađemo x podeljeno sa 4, a to nam je u suštini prvi činilac, jel tako? Kako ćemo da ga izračunamo? X podeljeno sa 4 da je jednako 1000 podeljeno sa 5. X podeljeno sa 4 da je jednako 200. I sada nam je lako, pošto je nepoznat deljenik, 200 puta 4, x jednako 800. Ajmo da proverimo. Umesto x-a pišemo 800 podeljeno sa 4 i puta 5. Normalno, 800 podeljeno sa 4 radimo prvo, zato što je takav redosled. Znači to je 200 i puta 5 jednako je 1000. Dobili smo tačan rezultat. Prepisat ćete i ovo u vaše sveske. I to je bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji. Nadam se da nije bilo teško. Vi ostanite zdravi i vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao!